Da. A kad je posle bilo to nastavak? Nastavak je bio posle 5-6 meseci. Sačekao sam ga ispred teretane i prvo pozvao ga Gorana, on se okrenuo i bambe, bambe, bambe. Dobio je 3-4 komada, nijedan s namerom da bude ubijen, nego eto malo da vidi kako je to kad neko udari slabijeg ili udari u devojku koji je bio napomeni čista mira. I onda sam mu rekao, ono zlato sad nosi po bolnici i tako. Krivo mi je što je bio neki momak sa njim koji je dobar dečko, samo jedino je bio kriv što je to veče imao trening u isto vreme i vraćao se sa njim i kad sam ja rekao stani, spusti torbu, on je krenuo da je otvara i ja sam mislio da je nešto i on je gore prošao nego onaj ko je trebao, nego bombaš. Bombaš već iskusan, stao je mirno i okrenuo mi se bočno da bude manja meta. A ovaj momak je spucio torbu i ovako šta je kao. I kreće, šta je teo da uzme, ali ispalo je da nije imao ništa u tašni. Ni dan danas mi nije jasno. I njega sam nagradio, on je dobio stomak u grudi, a ovoj bombaš, ono, sve bočno. Ruke i noga s leve strane, znači ništa opasno po život, rane od kojih se oporavlja. I eto, to je tako sa